Bradavica. Šta imam s tobom uz koji se juče došla se raspravo? Šta imam što da za bilo kome ovde mislim nešto? Završila sam. Veruj mi. Pa, u životu će da, mnogo više te pošto kad si ovoš. Mnogo. Veruj mi. Tako da... Pa sam ja čovek. Bradavica. Šta imam s tobom uz koji se juče došla se raspravo? Šta imam što da za bilo kome ovde mislim nešto? Završila sam. Veruj mi. Pa, u životu će da, mnogo više te pošto kad si ovoš. Mnogo. Veruj mi. Tako da... Pa sam ja čovek. Bradavica. Šta imam s tobom uz koji se juče došla se raspravo? Šta imam što da za bilo kome ovde mislim nešto? Završila sam. Veruj mi. Pa, u životu će da, mnogo više te pošto kad si ovoš. Mnogo. Veruj mi. Tako da...